Ti si dečko pun duha i ja ću početi malo šalom ovaj razgovor. Ovde u Pirotu, jesi čuo za onu priču za Česmo Guševicu? Jesi. A? Jesi. Jesi napio vode? Nisam još. Još nisi? Nisam još. Odmah večeras. Šalu na stranu, još nekoliko dana do početka prvenstva, ponovo proletar. Jeste, naravno, imamo još večera, sutra, preko sutra, da spremimo taktiku za prvo kolo u ovoj sezoni. Protivnik kao i prošle godine, Proleter iz Zrenjanina. Njihova ekipa ostala... Tvoji Vojvođani. Pa jeste, mislim, ja nisam Vojvođani, ja sam Mačvan, ali to je to, poznajemo da, se svi, hvala Bogu. Oni su rosterim otprilike isti kao i prošle godine, bez Stefana Tanackovića, koji ima neku malo težu povredu. Najbolji igrač njih. Pa jeste najbolji igrač njihov, sa ubedljivo najviše posjedom. Ali to je njihov problem, nećemo u njihov problem. Nećemo mi o njih, mi ćemo nama. Da. Hvala Bogu, Raške nam se vratio sa ove njegove turneje, tu će s nama biti ova tri dana, pokušamo da se pripremimo što bolje za njih, naravno idemo na pobedu koji prošle godine, pa da lepo otvorimo ovu sezonu. Nećemo da upoređujemo Duleta i Krstića sa ova dva momka, ali dobili smo dobre momke. Naravno, koga nema, bez njega se mora i može, ova dva momka nova što su došla, pokazuju da će da se uklope u ekipu, da će nam značiti u ovoj sezoni. Tako da trebalo bi sa njima da to dođe sve na svoje mesto i da odigramo jednu sjajnu sezonu ove godine. I eto. Tu energiju moram da pomenem. Energija u slučionici, energija na tribinama, sve to je do sada karakterisalo košarku ovde. Jeste, jeste sjajna atmosfera ovde u ovoj pirotskoj hali Kej. Ja kad sam došao i prošle godine, ja sam već rekao da poznajem ovu atmosferu, samo što sam došao kao igrač koji igrao protiv Pirota, sad igram opet za vas ovde, znamo atmosferu. Ne, igram za nas. Da, i pardon. Njih dvojica će osetiti tu atmosferu u subotu, nadamo se će nam kao i svaki put biti taj šesti igrač vetar u leđa, da nam pomognu ako zagusti u nekim trenucima i da pobedimo, naravno. Aj, nekim sa srećom. Hvala.